Evropska komisija saopštila je da su Evropska unija i partneri iz grupe 7 postigli konsenzus da Ukrajina može da otplaćuje zajmove prihodima ostvarenim od zamrznute imovine Rusije. U saopštenju objavljenom na sajtu Evropske unije navodi se da komisija pozdravlja konsenzus postignut između Evropske unije i partnera iz G7 o zajedničkom obezbeđivanju kredita u iznosu od 45 milijardi evra za podršku hitnim budžetskim, vojnim i obnoviteljskim potrebama Ukrajine. Komisija naglašava da će ovi zajmovi biti servisirani i otplaćeni iz budućih prihoda koji proističu iz blokiranih sredstava Centralne banke Rusije. Ovo postignuće ističe nepokolebljivu posvećenost Evropske unije i njenih partnera iz G7 u podršci Ukrajini u njenoj borbi za slobodu, oporavak i obnovu, zaključuje se u saopštenju.